Zovem se Danijela i pokušat ću da nešto više kažem o izuzecima, a samim tim i o nekim pravopisnim rešenjima vezan za glasovnu promjenu ili alternaciju jednačenju suglasnika po zvučnosti o kojima sam govorila u jednom od prethodnih svojih priloga. Samo da se podsjetimo da je jednačenje suglasnika po zvučnosti glasovna alternacija koja je fonološki uslovljena, znači prirodom naših glasova, da pravilo glasi da se suglasnici u našem jeziku ne mogu naći različiti po zvučnosti jedan do drugog, znači moraju da se jednače. Iz toga sledi sledeće pravilo, a to je da se prvi jednači prema drugom. Ovo je samo jedno malo podsjećanje. A evo ono što se tiče samih izuzetaka i što čini mi se iz sopstvene prakse da učenicima, odnosno da vama stvara mnogo više problema, a to su izuzeci. Stalno imamo dilema, može li ovako, onako i pitanje. Ja sam pokušala ukratko da izdvojim neke frekventne primere i da ih malo objasnim. O izuzecima. Znači, ako se glas D nađe ispred S i Š, znači i jednog i drugog, ne dolazi do promene. Bez obzira što je D zvučno, S ili Š bezzvučno, promena se ne dešava. U primerima predstava, gradski, podstanar, podsmeh, predškolski, odšetati, odšteta. Nisam ovde stavila, ali to su primeri koji takođe su frekventni, a sada mi pali na pamet tipa predsednik, podšišati, znači dš, ds ostaju nepromenjeni. Sledeći izuzetak je đ ispred glasa s, tipa vođstvo. U nekim složenim rečima, gde bi se jednačenjem dobio isti udvojeni suglasnik i u nekim složenicama stranog porekla na spoju sastavnih delova. Sad ovo pravilo možda deluje komplikovano, evo kako to izgleda na samim primerima. Podtačka. Mi ne možemo da menimo pod, znači složena reč, tačka. Mi bismo promenili taj i smisao, da kažemo, i ona ostane promenjena. Pod tačka. DT. Zatim pred takmičenja, ono što vi koristite u školi, veoma često. Zatim podtekst, DT opet, subpolaran. Pa zatim presbiro, to su reči stranog već porekla, knockdown, boksu, breakdance, ping pong, ovaj primer je bio i na polaganju za malu maturu, sećam se. Sledeći izuzetak odnosi se na vlastita imena stranog porekla. Tu mi se čini da ima najviše problema i možda je najjednostavnije neke primere prosto zapamtiti, one najfrekventnije, a za svaku nedoumicu konsultovati udžbenik ili pravopis. Washington, GT, Bangkok, GK, Stuttgart, Hong Kong, GK, McDonald, to ono što vi koristite, McDonald's, KD, Redford, prezimenima, Bradshaw, pretpostavljam da većina vas gleda seksi grad, Update, PD. Zatim suglasnici SZ, ŽŠ uglavnom se jednače, to možete zapamtiti, znači strujni uglavnom se jednače, takođe kod vlastitih imena stranog porekla u primerima Dresden, ZD, Habsburg, Glasgow, Strasbourg, Ruždi. Ovo su samo od nekih primera koje sam ja izabrala za vas, a nadam se da su vam bar malo pomogli u razumevanju i glasovne promene i izuzetaka.